Saša Vasić je stalno izbjegavao izjavu jer, ne znam, možda je bio oprezan ili je čekao kraj, čekao završnicu, šampionsko slavlje. Ti si jedno od imena koje s ponosom pominjamo kada je u pitanju pirotska košarka i ja sam rekao u razgovoru sa mnogima danas ovde da je namirena sportska pravda. Pa jeste, mi smo se trudili zadnjih par godina da ovu ekipu i ovaj grad animiramo da se vrati na staze gde je trebala da bude i ranije. Verovatno da je trebalo vreme da se steknu i uslovi i organizacijon i da klub malo jača u svakom pogledu. Ove godine su se sklopile sve kopce, kako ja to volim da kažem, i taj cilj koji smo svi dugo čekali je najzad realizovan. Ekipa je počela prvenstvo u jednom sastavu sa jednim trenerom, desila su se, da kažem, dva neka poraza tokom sezone, brza neka reakcija, pomoć Marku od strane Zorana Petrovića koga smo doveli posle te dve izgubljene utakmice, sve je to leglo na svoje i ekipa je sa njegovim dolaskom dobila na jednoj ozbiljnosti, shvatili su momci šta je nama primarni cilj, koji su, ja se nadam, realizovali uspešno na kraju sezone i ovo je kruna, ova utakmica današnja je kruna svega toga.